dana u znaku revija, modnih noviteta i saveta, nakita i sjajne energije. Najbolje je poslednje večeri prvog sada i licenciranog Serbia Fashion Weeka trebalo i nagraditi. Da podrže svoje prijatelje i saradnike, kao i da ostanu u koraku sa trendovima, ponovo su nekako bile poznate dame. Volim da pratim modu i htela ne htela, bavim se poslom koji je nužno povezan i sa tim nekim modnim izrazom, tako da volim da dođem. Ja sam uvek volila baš da sarađujem sa domaćim kreatorima. Ovoga puta nosim haljinu Marije Šabić i zaista cenim autorski rad u svemu. Dosta pratimo modu, mada volimo da imamo neki naš stil i gradimo ga. I evo sada, pošto izlazi nam drugi album, pa se nadamo da ćemo se i mi same promeniti u tom nekom modnom sezonu. Brzo je došlo vreme i da se proglase najbolji. Prve Serbia Fashion Awards dodeljene su za životno delo kreatorke Agati Ruiz de la Prada, najboljim manekenima, blogerima, modnim kritičarima, najboljem mladom dizajneru i za najbolju reviju. Drago mi je što sam, evo baš kad sam primio ovu nagradu, bio u društvu mojih kolega koji, s druge strane, eto, svi smo jedni drugima pružili podršku. Iskreno, kažemo, nije bitno ko bi dobio nagradu, zar je to bitno, bitno je, eto, da kažemo, da se družimo i da pravimo ovako lepe stvari i da jednostavno, eto, možda inspirišemo jedni druge i da teramo da radimo bolje i više. I to jeste suština ovakvih manifestacija. Neko ko je jedno veliko ime u svetu mode da kaže da moja kolekcija ima budućnost, da ja kao dizajner imam budućnost da se razvijam, nema lepše pohvale za mene zaista. Da Srbija ima dosta modnog potencijala slažu se svi. A nakon ove nedelje mode šansi za talentovane i vredne, bar kada je svet mode u pitanju, u budućnosti će biti dosta. Ti autori koji su svi ovde učestvovali, oni imaju već automatsku distribuciju po Evropi. Znači, potpuno automatski su učestvovali i imaju, plasirat će se. Ja ću već neka dva autora u septembru odvesti u Pariz. Naš cilj je da u buduće dovedemo još dizajnera u Srbiju, da ohrabrimo domaće da budu još bolji i otkrijemo nove kreatore. Sa svim tim se brzo možemo još bolje predstaviti svetu mode i privući domaće i strane kupce. Zaista je bila čarobna nedelja, puno uzbuđenja. Trebalo je organizovati 6 dana Fashion Weeka sa preko 20 dizajnera. Nekako se sve spojilo u jedno, i ta licenca i nekako i moje povlačenje iz mog primarnog posla, to je modni dizajn, ja sam modni kreator pre svega. I eto nekako svi ti moji prijatelji koji žele da pomognu ovom projektu. Prema kalendaru Nacionalne komore za modu Srbije, Serbia Fashion Week će nakon aprilskog biti održavan i u oktobru svake godine.